I pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu Kripto Portfolija, naše nedeljne misije gdje pričamo o Bitcoinu i drugim kriptovalutama. Na početku, kao i uvijek, da se zahvalimo mjenjačnici ecr.rs na podršci, kod njih možete kupiti Bitcoin, druge kriptovalute, ali i hardware novčanike i tako dalje, pratiti vesti, tako da imate dole linkove. E sada, krenut ćemo odmah, naravno, od Bitcoin čarta, koji izgleda, pa možete reći, i poprilično fino. Prebacio se na one hour chart, da vidimo šta se sve to dešavalo. Dakle, ono što je jako bitno da smo sada već onako daleko iznad 200 day moving average, što je uvek jedan od bullish signala, pogotovo za tradere, zato što traderi dosta koriste takve indikatore, a traderi mogu naravno da dosta utiču na cenu Bitcoina. Trenutno smo oko 54.800 i tako dalje, tu negde talasamo, generalno nije uopšte loše, a probali smo bili 55 i pošto je bilo isto jako bitno i stigli do nekih 56.000. Ima sada puno teorija šta bi trebalo da se desi, šta neki veliki misle da je mogućnost, ali hajde prvo preneću vam neke od tih stvari pa ću vam reći moje mišljenje. Jedan deo kripto učesnika misli da ćemo sada ili u narednim danima imati jedan jači drop, što je apsolutno moguće. Dakle, ono što je jako bitno je uticaj shortovanja i longova na generalnu cenu i na ono što se dešava. Jako je bitan ovaj odnos. Trenutno ima kao više shortova, ali ovo se bukvalno menja na 5 minuta. Generalno ima više longova, što znači da većina tržišta veruje da idemo na gore. Ako pogledamo i čuveni Crypto Fear and Greed indeks, svi su u grid, to jest 72 je prilično onako u gridi, grid je ono kao pohlepa, tako da pohlepa vlada u tržištu, očekuju, manje više većina očekuje da će skočiti. Često veliki to iskoriste da naprave dump, da pobiju longove i da zarade na shortovanju. Pogotovo i menjačnice ovde dosta profitiraju, s obzirom na količinu coina koje imaju i tako dalje, mogu definitivno da utiču na tržište. Jedan deo kripto javnosti veruje da je moguće da ćemo imati jedan veliki drop i onda posle nastaviti skok. Tako da, otprilike konsenzus vlada da idemo gore sigurno, samo zavisi kako ćemo tamo doći. Da li će biti još jedan drop, gdje ćete moći onda da kupujete još jeftinije, ili se jednostavno to neće desiti. Tako da, tu nam je trenutna situacija i to je ono što dosta ljudi trenutno veruje. Treba pogledati i likvidacije na Bybitu koje mogu biti onako dobar indikator, trenutno ih ima dosta manje i ovdje isto možete da vidite otprilike koliko para je u longu, koliko je para u shortu. Zašto je to bitno? Pa zato što ako se likvidiraju pozicije, trenutno je mnogo isplativije likvidirati long pozicije. Kako ćeš likvidirati long pozicije? Tako što ćeš napraviti veliki dump. Dakle, onda imaš u profitu potencijalnu likvidaciju 42 miliona u longovima, a samo 20 miliona u shortovima. Opet, treba uzeti u obzir da je mnogo profitabilnije likvidirati shortove. Zašto? Zato što underlying asset koji imaš, znači osnova tvoja s kojom polaziš u trade u većini slučajeva će biti recimo Bitcoin. I uvek ćeš, skoro svi traderi uvek imaju BTC ili ETH ili nebitno, imaju kriptovalutu. Ti kada napumpaš cenu i polomiš shortove, zaradio si od likvidacije shortova i sve ono što imaš ti sada vredi više, tako da je mnogo isplativije razbiti short i long se generalno više isplati i zato ima tu puno manipulacije. Dakle, više pare u longovima, tako da je veća šansa da se dumpuje da bi se oni likvidirali, ali to je samo jedna teorija. Danas je subota, nema puno volijuma, mislim volijum možete da proverite ovde recimo odnosno na juče, dakle 16% manje volijuma na BTC-u, to je onako ozbiljnija brojka, tako da ono, vikend je, obično ima manje volijuma, ali zbog toga ima više manipulacije. Ove nedelje u vestima je bio naravno Beta Finance, koji nadam se da ste uzeli na Binance-u, a sa druge strane imali smo Shibu, da, Shiba koja je apsolutno prošibala, dakle eksplozija koja je po meni vezana za fake news, zato što izašao je ovaj članak koji govori da neki lik negde kaže da će Shiba možda se koristi kao sredstvo plaćanja na Amazonu 2022. Eto, to je očigledno bilo dovoljno da se sve ovo desi. Bilo je tu još par vesti, ali ono što vam kažem u kriptu,
obično je potrebno nekoliko vesti da bi se desio neki skok koji će se održati. Jer ovaj skok trenutno se održava, dakle nismo imali samo pump i dump na brzinu, ne znači da neće pasti u narednim danima, ali imali smo nešto. I pošto je ovo nešto što je onako dosta su prazni order bookovi, mnogo često možda dobijete skokove 20-30% gore dole, tako da verujem da će u narednim danima dosta biti zanimljiva šiba za tradere, a holderima koji su kupili ranije čestitam ovaj skok, dakle jako jako lepo se zaradilo. A vratit ću se sada na ostatak kripta i na trenutnu situaciju. A to je, na primjer, ovo. Dakle, imate gold koji je onako polumrtav, takođe i ostale berze, a Bitcoin eksplozija, što je malo drugačije odnosu na ono što smo imali ranije i to je ono što vam kažem, neki indikatori rade sve dok ne prestanu da rade, što se vrlo, vrlo često dešava, imati indikator koji vam daje dobre rezultate, onako 1, 2, 3, 4 puta, i onda sledeći put vam daje potpuno suprotan rezultat. Što je ovde situacija? Vi ste gledali da je dolar skočio, berza pada, a Bitcoin skače. Nismo to često imali u prošlosti. Stvarno sjajna situacija za BTC trenutno. Takođe, ono što je interesantno, što se nikada u istoriji nije desilo, a to je da 85% cirkulacije Bitcoina nije pomereno. Dakle, nije pomereno uopšte u zadnjih 3 meseca, što je neverovatno. Takođe, sve više ljudi ono sklanja BTC sa menjačnica. Imali smo čak i ovu vest da jedna od kompanija, odnosno fondova Georgea Sorosa čuvenog, ima Bitcoin, ali da im nije bitan Bitcoin kao Bitcoin, nego im je interesantan DeFi i ceo taj ekosistem. Dakle, ako im je interesantan DeFi, verovatno će im biti interesantan ETH i možda neki drugi DeFi projekti. Naravno, do pre nekoliko godina su pričali suprotno, ali evo ih sada kupuju, pa nek su živi zdravi, nek kupuju na 50k. Idemo dalje. Ono što takođe možemo da vidimo sve češće je da se sve više ulaže i u gaming projekte. Gaming projekti X i ove nedelje je apsolutno eksplodirao. Kucite na YouTube-u, ima dosta korisnih klipova oko play to earn igrica i tako dalje. Ima puno igara gde možete da igrate, neke nisu ni na ETH-u, već su recimo na Binance Chainu, pa su vam jeftinije transakcije. Gledajte, istražujte, puno stvari tu ima. NFT igra postaje dosta, dosta skupa, ali ako uđete negde na vreme, isto tako može da bude isplativa. Generalno, pratite različite kripto youtubere, jer nemoguće da neko može da isprati sve. Ovaj kripto svet je nenormalno porastao u proteklih par godina. Jednostavno, nađite nekog za trade, nekog za vesti, nekog za NFT, nekog za gaming, nekog za DeFi, svačega ima i jednostavno izaberite. Ja generalno tako pratim, volim da imam u svakoj nekoj kripto kategoriji po nekoliko youtubera, medija, blogova i tako dalje, izvora informacija gde mogu da pratim te stvari, tako da je to naravno preporuka. Ono što je bilo zanimljivo, eto, od nekih projekata koje pratimo, ETH ove nedelje je prilično, prilično solidan, pogotovo ako pogledamo zadnja 3 meseca, imali smo dobar povratak na preko 3.500, što je dosta onako bullish po meni. Jeste da nismo probili novi all time high, ali pitanje je kada ćemo ga probiti. Jedna mogućnost je da ga probijemo, naravno, ako BTC probi all time high, probit će ETH zajedno s njim, a druga je neke dobre vesti vezane za ETH 2.0. Takođe, u vestima su bile neke informacije da majneri uopšte ne prodaju ETH u poslednjem periodu, te da veruju, zbog toga jel te logično se nameće, da veruju da će cena ETH skočiti i zbog toga ne prodaju svoje izrudarene kojine, što je vrlo interesantno. Što se tiče, recimo, svi iz Borga imali su vrlo interesantnu konferenciju, cena je onako totalni smor i depresija, ali nije bitno, a imali su konferenciju gde ćete dobijati stvarno odličan yield na Swissborg tokene, kada krene taj yield 2.0 i verujem da će skočiti dosta, da će oni koji imaju manje zarađivati više, što je interesantno i vidjet ćemo kako će se pokazati. Takođe, oni su dodali još neke tokene, DOT je stigao, svačega ima, povećali su yield,
takođe, što je isto dobro, tako da možete da ispratite, bila je ta konferencija, dosta su pričali o raznim stvarima i eto, otprilike to vam je to što se tiče njih. Idemo dalje, da, Zero Swap, isto nešto što smo spominjali na kanalu, je imao takođe stake 2.0, koji uopšte nije loš, dakle možete da stakeujete sada i praktično 75% vam je zarada, što je super. Dakle, samo stavite tokene, kliknete i onda na 10 dana možete da vadite, da claimujete. Zašto je uopšte zanimljivo? Zato što je coin, ako gledamo chart, mnogo je pao. Dakle, ako gledamo neki minimum, to je 5 centi, ako gledamo posle ovog skoka, ne verujem da ćemo se vraćati na 5 centi, osim ako ne bude neki veliki bear, ali recimo da je neki minimum 15 centi. To vam je otprilike 50% od ove ovde cene, što nije mnogo veliki pad. A za sve to vreme dobijete 70% na yield, mislim da je zanimljivo. Biće i menjačnica i svašta, tako da, eto, interesantno. Ne deluje trenutno previše rizično, zato što, kažem, već je mnogo pao. Terra je takođe imala fenomenalnu nedelju, videli smo ono novi all time high, malo da zagulicamo od tih $50, tu smo bili na ivici, tako da to je bilo sjajno. Takođe Polka se pomerila konačno, što je opet sjajno. Svakako Polkadot na $35, dakle jurimo 50 i onda jurimo 100. Chainlink, nova partnerstva, Chainlink je ide na tu foru da će biti ono platform agnostic, dakle da nisu samo vezani za ETH, nego za bilo koji drugi blockchain, tako da to su generalno dobre vesti što se tiče Chainlinka i očekujem skok Chainlinka, kažem, verovatno većini nije interesantan kao neki ovi drugi projekti, jer je nije toliko ekosistemski, ono nije, nema nekog stake-a i tih nekih stvari kao što ima recimo kod Terra i celog tog ekosistema, kao što ima kod Polke, kao što možda ima kod Solane sa NFT-ima i tako dalje. Chainlink ima drugu funkciju, jako bitnu funkciju, tako da i dalje verujemo naravno u Chainlink. Kosmos se lepo onako stabilizovao itd. itd. Tako da eto, zanimljiva nedelja iza nas, pre svega bit će interesantnija nedelja ispred nas, ja mislim, jer tu smo oko 55.000, svašta može da se desi, možemo čak i ući u neki dosadan period između 50 i 55k, to uopšte ne bi bilo loše kada bi napravili neki takav support na oko 50k. Tako da, eto druga, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se dopao, ostavite like, vidimo se sutra u live-u, sve najbolje i doviđenja.